Alemã, Nânia Opa Rã, Setece Ufa, Hăță, Ce, Gă, Șă. Ja sam naučio da čitam, e. A bio potpuno nepismen. Kaže, kažu meni ti čuvaš ovce, šta će tebi da znaš da čitaš? A meni je to jako bitno, jer znaš šta, ja kad tako čuvam ovce na nekom proplanku, ja onda čitam, uživam, uživam. Kako je lepo čitati, e. A što sam imao problema kad sam učio, jo, e. Ja sam 2 sata učio slovo A. 2 sata i taman da mi slovo A uđe u glavu, dođe ovca i kaže B. I sve mi se pobrka, čovječe. Sve mi se pobrka. I onda krenem ja, ajde B, ajde učit ću sad B. I učim 2 sata B, 2 sata B, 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 B. Razumeš? I taman da zapamtim slovo B, dođe ovaj moj žuče i kaže A. Pa kako sad A, V, čovječe, kad sam ja naučio B? Ma užas! Ovaj s planine vuk viče, uuuu. E sam sva slova pomešao, ništa nisam mogao da zapamtim. I onda rešim, to šta rešim? Idem ja lepo do vuka, ja sam dobar s ovim vukom Stefanovićem Karadžićem. Pa šta, mi smo jako dobri drugari, on će da mi pomogne. I ja odem do vuka, Vuce! Ej, Vuce, gde si? Vuce! Vuče! Gde si? Celu noć sklapam ovu azbuku, sve mi ova slova po glavi, a ti guslaš li guslaš? Ti, Filipe, kad vidiš gusle, ti prosto poludiš, čoveče. Jo, budem li te još jednom čuo, ima da te prijavim Karađorđu, onda si obrozelen bostan, sam da znaš. Ček sad da vidim gde sam stao, čekaj. Lepo sam slova poslago, nemoj neko da bi kino možda. Pa da mi sve razleti. Joj, joj, Savo, Savo, još 1810. Ovaj Sava Mrkalj je nešto pokušavao, pa je pisao ovu raspravu za jezik i pravopis. E, onda je meni sinula ideja da ja tu azbuku malo pojednostavim. Pa da, da ne lomite jezik, jeste, da bude jednostavna. Pa da, jedno slovo da bude za jedan glas, čoveče. A ne ovde 5 slova jednom izgovoriš. Čekaj da vidim sad kako ću... Ja otišao kod Vuka, a on nervozan, ja što je bio nervozan, kaže on kao, ma ja ti kaže se bavim azbukom već godinama, počeo sam 1813. a radio ceo život tamo do 1847. Svaki dan jedno slovo uzme pa prebrne, okrene, obrne. Razumeš, istumba ga, razumeš, 100 puta ga provlačio, razumeš, kroz rešeto dok nije ispalo ono pravo. Da. E, Vuk je čudo. I on meni pomogao lepo. Kad je on sve lepo to razjasnio, meni bilo jasno kao dan sve, čoveče. Ovako lepo, poslagano. E, Vuče, odakle da počnemo? Vuče, odakle? Pa od slova A. E, da vidimo gde... Gde mi je slovo A? Pa kako nema slova A? Pa ne možemo mi azbuku bez slova A, čoveče. Pa to je prvo slovo, to je glavno slovo. Pa tu je bilo. Pa nije neko ukrao. Jao, pa nema veze. Ej, znaš šta, ajde, izbacit ćemo slovo A. Šta će nam? Mesto A, ubacit ćemo E. Ma nema veze, dete. I govorit ćeš E. Gdje? Pa da, ali nemam ga ovdje na stolu, nema veze, ubacit ćemo E. Pa ćete onda, kad budete htjeli reći, recimo, mama, ja sam gladan, rećete jednostavno, mene, jesem, gleden. Vrlo prosto. Ili recimo, kad odete kod bake na selo, nećete je zvati baba, nego ćete je zvati bebe. Of, ne ide, ne ide.
Stojiš mi na slovu. Evo ga, A! Dobro, da vidimo dalje. Da vidimo što ćemo raditi. Jao, ej, smislio sam ovo divno slovo Č. Vidiš što je lepo. E, uzeo sam ga iz stare azbuke. Malo me posjeća na onog lika iz pesme Ivo Senković i Jaga od Ribnika. Baš ko Aga izgleda, je li tako? Vidi, ovo mu je gore turban, a ovo mu je dole Agin debeli stomak. Dobro, znači to je slovo Č. Evo vidi ovo slovo Đ. Pre mene je bilo jako komplikovano. Razumeš? I bilo je dva slova za jedan glas. I ja sam ubacio ovo slovo Đ. Vidiš što je lepo. E, njega mi je napravio ovaj Lukijan Mušicki i ovaj za rođendan. Vidiš što je divan. Mislim, malo posjeća na Č. Mislim, vi ste ko Aga sa turbanom i stomakom, samo što ima potpetice. E, dobro, da vidimo. Ali ovo slovo J mi nikako ne odgovara. Čekaj samo da vidim slovo J. I baš je veze za ovaj meki znak. Vidi. Pa I sa kvaticom gore to se pregovorilo kao J. Pa sam ja onda da vam iskreno kažem. Video u latiničnom pismu divno lepo slovo J, to je ovo. E, pa sam ja došao na ideju da ja to slovo ukradem. Jel može? Pa jeste, da, ružno je krasti, da upravo si dete. Čekaj, a onda, a što mislite da ja napišem pismo ovom mom Jerneju Kopitaru, samo da vidim gdje mi je bilo, mi je tu negdje per, evo ga. Ovako. Dragi moj, Jerneju Kopitaru, nadam se da si dobro i da pišeš kao što govoriš, a govoriš kao što pišeš. Želim da te obavestim da sam rešio da iz tvog pisma pozajmim slovo J i da tako obogatim azbuku. Mislim, ja ću ga pozajmiti, pa sad ako odgovara, odgovara. Ako ne odgovara, mi ćemo ti ga vratiti, neće mu ni dlaka s glave faliti. Molim te, smiri Šafarika da ne šizi i ne pravi skandal zbog tog jednog slova i reci mu da je to samo slovna pozajmica. Cenite i poštuje Vuk Stefanović Karabić. Tačka na kraju i ljubav. Tačka. E da. Sad ovo pismo treba nekako da dostavim Jerneju Kopitaru. E. Ja uzmem pismo. Da vidim po kom to da pošaljem. E, Tešane! Tešane Ponogović, aj prestani da si igraš sa Sibinjanin Jankom i Staricom Vujadinom, dođe ovamo, treba ovo pismo da odneseš malom Radojici, razumeš? A mali Radojica to pismo treba da doturi slepo Miliji, ali pazi, slepi Milija nikako ne sme da ga pročita ili je vrlo poverljivo, nego samo da ga doturi majci 9 Jugovića i 10. star Jugu Bogdanu. A onda majka 9 Jugovića, neka Boga moli, majka 9 Jugovića da je Bog dao ti sokolove i bijela krila Labudova, da odleti na Kosovo ravno, pa da to pismo uruči Marku Kraljeviću. A Marko Kraljević je dobar s ovim Ivom od Semberije, on će dati Ivi od Semberije, a Ivo od Semberije će lako čušnuti to pismo toplici Milanu u džep, znaš. A toplica Milan nek da Banović Strahinja nek to odnese Milošu Obiliću, ali pazi, reci Milošu Obiliću da to pismo nikako ne sve da dospe u ruke Vuku Branković, inače ode mast u propast, jesi razumeo? E onda ovaj Miloš Obilić to pismo nek da kosovki djevojki, pa onda kad napoji ove ratnike na Kosovu, nek dostavi Jerneju Kopitaru. Vrlo jednostavno, se zapamti. Jes, ajde. Ajde, Blago Švama, da uzemo slovo J. Znači, Ivovo, slovo J, aplauz! Dobro. Da vidimo šta je dalje. Ajde, treba raditi dalje, da vidimo šta imamo dalje. Slovo J smo rešili. Da vidim, e, Dž. Vidiš što je lepo, Dž. E, od Rumuna smo ga pozajmili, slovo Dž. Baš je lepo, izgovara se jednostavno, Dž. E, dobro, da vidimo sad šta smo napravili. Ovo smo stavili ovde, ovo smo stavili... Čekaj da vidimo, prvo šta izbacujemo? Izbacujemo ovo slovo J, šta će nam? L smo isto jednostavno pretvorili. Bilo je L i meki znak. Ja to spojim. Recimo, L spojim sa meki znakom i dobijemo slovo Dž. Aplauz za slovo Dž. Baš je lepo. A šta mislite kako smo dobili nj?
pa bilo je N i neki znak i ja spojim ovaj neki znak sa slovom N i dobijemo N, aplauz za N. E, i onda ovaj neki znak to ćemo da izbacimo. Ovo je slovo Š, šta će nam slovo Š, ne znam ni šta znači, to ćemo izbaciti. Ovo je J, šta će nam J kad imamo J, U, to se kaže J. E, da vidimo. Ovo je Ja i to ćemo da izbacimo, ne trebamo. Ja. Ne znate, vi niste vi još tu školu završili. Čekaj da vidimo ovo. Ajde da prebrojimo slova sad. Koliko ima slova? 1, 2, 3, 4. Pa kako odmah 30, jel tek stigo do 5? Znači, 30 slova! Svako slovo, jedan glas, aplauz! Ja ti tako savladam azbuku. E, a onda su ovi počeli kad su vidjeli da Vuku to jednostavno ide, da je azbuka vrlo jednostavna, da je prosta, da nema komplikacije. Ja, svi oduševljeni, ovi veliki umni ljudi nam se klanjaju. Gete ovako se savio, čoveče, gete. A ovaj, znate kad je i ovaj ruski car Aleksandar ovako došao i ovako kaže, jeste vi Vukarančić, on kaže, jesam, onda ovako pao. Da, ja, postali smo prvi na svetu koji imaju toliko jednostavnu azbuku. I onda sam je naučio. Pa onda sam je naučio. A Vuk veseo, ja kažem, Vuče, pravi opšte narodno veselje, počinjemo. I on krene, kaže, treba da se veseli. Ajmo, oba, čekaj. Idemo, 3, 4, sad. Jel može? Veselje! Muzika!